To je to, vrata su završena. Sad samo krov je ostao, malo ću samo ovako da napravim za slučaj da ako krene kiša pa da ne pokisnem, da imam barem krov nad glavom, evo ovako. A sutra ujutru ću ceo krov da napravim, pošto mi treba sada pod hitno krevet, ne želim da ostanem budan celu noć. Treba mi krevet, trebaju mi ovce, ali nigde u blizini nisam vidio ovce. Samo ko... Jao ne, ubio sam kokošku, a ova ima malu bebu. Jao, i koliko se sada ja loše osjećam, to je neverovatno. Šta je ovo? Molim. Ovo je neka... Gledajte koliko ide duboko ovo. Gledajte ovo. To ide skroz do... Ovo je verovatno Chang se nešto nije učitao, ili? Ili nemam pojma, ne znam šta se ovo, neću ja tu da kročim jer mogu da se zgličujem i da padnem, da ispadnem iz sveta, jel? Sigurno je tako. Evo je ovca. Dobre. Evo još jedna. Ovco, šta ti se dešava? Okej, fali mi još jedna bela ovca, ali... Eno je tamo crna. E, da si bela, pa ajde. Nema veze, ajde, fali mi još jedna samo. Još samo jedna i to je to. Nema... Gledajte, opet ovde je Chang koji... Ne valja, šta je ono tamo? To je ta poslednja ovca koja mi treba, jel da? Ali zašto je krvava? Mogu da te pogledam, ovcu. Šta nije u redu sa njom, jel je? Gledajte, fali pola nje! Ne mogu ni... I ako je ubijem... Ma da mi baci samo meso, a ne vunu. Izgleda je neko ošišao, ali ko je napravio sve ovo? Neko je izdvojio... Izdvojio je ovde, da bude sama. Jeli? Jel to je inficirana sa nečim, pa su je zato... Pa je zato neko to uradio. Molim? To znači da je neko još u mom svetu. Kako se ovo stvorilo? Da li mogu nekako da je... Da odem do nje, ili? Možda ako bi imao vodu. Nemam iron trenutno. Nekako bi mogao da skočim do nje. O, bože, ne znam šta da radim. Ne znam, stvarno. Možda da... Popam do nje, ili tako nešto. Ajde da vidim. Nema je. Disponovala se, verovatno. Disponovala se ovca, okej. Okej, sad će i dan. Džabe sam tražio ove ovce. Fali mi, ali dobro, pronašao sam ovo, ne znam šta je. Možda da sljedeći dan ću da istražim. Prvo hoću da napravim svoju kuću, pa ću onda da istražujem gde je ona velika rupa isto. Šta je ono tamo, aha, ništa. Okej, dolazi dan. Dolazi dan. Za malo dopadnem. Možda i ovde ima nešto tako čudno. Ali znate šta, ne želim da imam posla sa tim. Samo mi je krivo što nisam našao tu jednu belu ovcu. Našao sam je, ali nije bela ovca koju sam očekivao. Možda ima sa ove strane neka. Da napravim taj krevet, fali mi još jedan wool. Okej, ali izgleda da, ovde, da se ovde ne spawnuju ovce. Jel to ona inficirana ovca ili šta li je već, pogledajte. Verovatno ako je ubijem samo ću me... Gledajte, pola nje fali. Ju. Fali pola nje, jel moguće ovo? Iskreno žao mi je i da je ubijem. Gde je nestalo? Jel ono tamo? Da jeste, gledajte šta hoda, kako hoda tako brzo. Ne, iskreno žao mi je i da je ubijem. Ali, ne znam, možda će ona mene da napadne ako je ja ne ubijem. Možda da je preplašim samo da ode odavde, jel? Jel bi mogao to da uradim? Udarit ću je jednom da bi pobegla odavde. Udarit ću je kokoškom, eto. Taman može da vidim da sam ubijao životinje. Ne želim da mi se približava, možda mene inficira ili tako nešto. Polako. Polako. Da, da, pogledajte o... Okej, pobegla je. Nije pobegla, tu se samo mota okolo. Ovco, jel sve u redu, pobegla je iz onog zatvora, ne znam...
Nešto definitivno nije u redu sa njom, kako je pojurila ka meni. Kako je pojurila ka meni, ne želim da imam posla sa njom. Ne želim da imam posla sa njom. Je li ona mene to upravo udarila? Čekaj bre, to je samo obična ovca, ne može ona meni ništa, jel da? Jel da? Gde je nestala? Došla je sigurno pozadji. Nema je. Gde je nestala bre ova ovca? Gde si nestala? Šta bre, nestala je? Možda samo pobegla, da. Verovatno se uplašila, napala me i pobegla negde. Okej, nadam se da više neću da je vidim. Stvarno se nadam da više neću da je vidim. Ništa, vreme da pravimo krov kuće i poslije, u stvari da, ajde, prvo ćemo krov da napravimo i onda da možda nađemo tu zadnju ovcu, jer stvarno ne znam šta da radim sledeće. Ili možda da potražim ipak ovu, jer me je stvarno prestrašila, možda bi trebao da je ubijem jer je ipak inficirana, pa da. Da, definitivno ću to da uradim, idem da je potražim. Tamo se stvarala, znam. Sada ću tu da je potražim, verovatno je sa kravama, nije. Nema je. Bre, vratit ću se tamo nazad, da. Vratit ću se do onog pa ću se spustim skroz do dole, možda tamo ima nečega. To je počela i kiša, jao ne, mrzim kišu. Okej, nije tamo. Ali ima neki znakovi, jel su oni bili tu malo pre kad sam bio ovde ili ne? Valjda nisu bili, jel da? Nemam ni lopatu. Ništa, napravit ću lopatu na brzinu. U stvari imam, pa dobro, svejedno mi treba crafting table. Napravit ću lopatu od stone-a, samo da iskopam malo stone. I da, treba sam tamo da kopam odmah, a ne ovde, ne znam zašto sam ovo uradio, ali nema veze. Napravit ću, čekaj bre, pa šta će mi lopata kad će... Ja, koliki ja mozak imam sad u ovim situacijama, to je neverovatno. Okej, ajde polako da se spuštamo niz ovo. Gle, ja sam napravio lopatu samo zbog ova 4 bloka, ja ne mogu da verujem. Polako ćemo da se spustimo, da vidimo šta piše na ovim znakovima. Možda možemo da otkrijemo šta je u stvari ova ovca inficirana ili polupojedena ovca je ovo možda čak šta? Bukvalno je polupojedena. Ajde polako. Ajde polako, napravit ću ovdje sad jedan mostić. Mogu? E, odlično. To je to, mostić. E, šta piše ovdje? Infected sheep. Molim. Danger, opasnost, inficirana ovca. Inficirana, inficirano. Danger, opasnost. Šta je ovdje ispod? Ovdje, bukvalno je ovdje void. Neko je bio spreman da ubije ovu ovcu, ali ja sam izgleda oslobodio, ali nisam ja ništa iskreno uradio, tako da... Nisam ja ništa uradio, jel da? Bukvalno sam je samo pogledao. Možda je to bilo dovoljno da je oslobodim, jeli? Pojma nemam. Ne verujem da sam ja išta uradio, ne. Neću da se brinem jer ja stvarno ništa nisam uradio. Ništa. Sad znamo da je inficirana stvarno, iako nas verovatno dotakne, ima mi da umremo, ali... Valjda neće, valjda je pobegla, jel da? Uplašila se samo od nas. Ušla mi je u kuću ova ovca. Ušla i izašla, šta? Šta želi, verovatno mene traži. Da, definitivno mene traži, jel hoće da me ubije ili šta? Naravno da ću da je ubijem. Ne, traži me. Da, traži me. Ništa, moram da se sakrijem. Prvo ću malo da gledam šta radi, pa onda ću možda da je napadnem čak. Okej, gde je nestala? Gde je nestala? Nema je. Evo je bre. Vidim te. Vidim te. Da, definitivno me traži. Ništa, ako me već traži, ajde da je napadnem. Jer izgleda da neću moći da živim od te ovce, jer će non stop da me prati. Jel da? Polako. Jel je tu još uvek?
Nema je. Nema je. Okej, izgleda je opet pobegla. Jel' tako? Pobegla je opet, okej. O ne, evo je. Ne. Čekaj, polako, smiri se i okreni se i napadni je. Dođe ovamo. Ubio sam je. Ubio sam tu ovcu. Ubio sam tu ovcu. Dobro je. Dobro je. Okej, to je to onda od ove ovce. To je to od ove ovce. Ubio sam je. Okej, valjda neće sad. Neću valjda sad ja da budem inficiran.